Znaš što je u stvari važno što moram da ti kažem? Dakle, važno je da shvatiš da si na krivom putu. Važno je da ne živiš, da shvatiš da ne živiš svoju životnu svrhu i svrhu svoje duše. A kako to da znaš? Pa tako što ti sve ide sa težinom. Dakle, ako si na poslu koji te zamara, umara, ako ti je teško, ako ne možeš da spavaš zbog posla, onda znači da ne trebaš da budeš tu. Takođe, isto važi i za sve druge odnose, za veze, prijateljstva. Znači, sve ono što te žulja i gde ti nije dobro, znači da to nije tvoj put, da to nisu osobe sa kojima trebaš duhovno da se razvijaš. Zašto ti ovo pričam? Zato što kada si na svom putu i kada si na putu svoje duše, onda ti se u stvari otvaraju vrata, onda sve ide sa lakoćom, onda si podržan. Kako to znam? Pa znam zato što sam jednog bila na tvom mestu i znam zato što sam prošla celu tu tranziciju i znam zato što sada živim ono što sam ti upravo rekla. Kako to se da promeniš? Tako što ćeš raditi na sebi, na svojoj podsvesti, tako što ćeš promeniti prvo unutar sebe da bi to mogao da živiš van tvog života. Dakle, kako bi to realnost mogao da prebaciš u spoljašnji svet, ajde tako da kažem. Ako negde imaš neki izazov ili poteškoće, dakle, javi se. Zašto ti ovo pričam? Zato što ukoliko si dugo na tom pogrešnom putu, ono što te zadnje duša zove da promeniš jeste bolest. A kad dođe bolest, onda si previše otišao daleko ili otišla da bi moglo tako lako i bezbedno da se vratiš. Nemoj da gubiš svoje dragoceno vreme.